Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je Filip Žmaher, jedan od naših najboljih pevača i čovek koji će sada pokušati da predstavi našu zemlju na pesmi Eurovizije, pošto sad se to bira ovde kod nas, i dobar povod da se vidimo, a naravno i da čujemo životnu priču ovog čoveka koji je jedan od onih koji ne odustaju od svojih ideala i jedan od onih za koje možemo narodski da kažemo da se nikada nije prodao. Filipe, dobrodošao. Zdravo, Aleksandre, hvala za poziv. Evo, možda prvi put mnogi gledaoci imaju prilike da te vide, da te čuju, odnosno da čuju tvoju priču u odnosu na muziku, naravno. I u ovakvim retkim prilikama prosto ne zna čovjek od čega da počne, ali evo prvo da kažemo za početak, dakle, čovjek koji je u rock fazonu ceo život, koji je kad je bilo najgrđe vreme za rockere, koji je tad u stvari izdao prvi album i tad stupio na scenu i pokuša da bude neki ledolomac u tom mrazu turbo folka. Evo sada konkurišeš za Eurosong, da predstavljaš Srbiju, pa ajde da krenemo baš od toga, jer si ti pesmom Čujemo se sutra jedan od konkurenata za to da nas predstavljaš. Gde sad Eurosong? Biće u... Pa biće ipak uređeno studiju RTS-a u Košutnjaku, da. Tamo će... Da. Ali gde će biti Eurosong ove godine, pošto Ukrajina će biti u Velikoj Britaniji. U Velikoj Britaniji. U Liverpoolu. Jeste, jeste. Znam da sam čitao, ali ajde... Velika Luka Liverpool, i svi će ići brodom, šalim se. Da, da. Pa i Liverpool, eto, još jedan izazov za rockera, mislim, nije slučajno Liverpool. Pa, to bi bilo divno, naravno, prvo ipak kažem nešto o pesmi. Ja onako, ceo život sam jurio neke pevačke pesme, malo energičnije, možda više rockerske, više umetničke čak. I onda sam shvatio sad ovako, kad sam ušao u neke ozbiljnije godine, kažem, hajde nešto, neki lagani žanr, ajmo neko malo zezanje, neka furka. I ova pesma je, kad sam je čuo, odmah mi se dopalo, posetilo me baš na te 80. godine, posetilo me konkretno baš na ovu Nemicu Nenu koja je radila onu pesmu 99 Lud Balona. I onda smo uradili nešto aranžman u tom fazonu i pesma mislim da je izašla sasvim dobro, ima jednu dobru energiju, jedan dobar bit, jedan dobar ritam i pesma je čista energija, ako mogu tako da kažem. Da kažem ko su autori, autor je Boban Janković teksta, a muziku je napisao on zajedno sa Aleksandrom Mastelicom i sa Filipom Tančićem, to je jedan trio. Snimano je u studiju Na kraju sveta, pošto je to daleko na periferiju Beograda, taj studio. A miks je radio naš prijatelj iz Rusije koji se zove Nikita. On je radio miks, on je pomogao oko toga puno. Pesma govori, ako smijem da kažem, ako je možda nije predugačko sve ovo što pričam. Ne. Pesma govori o jednoj mladoj, atraktivnoj, emancipovanoj, pametnoj devojci koja se zove baš slučajno Nena, koja živi svoj život onako kako ona želi, ne robuje trendovima, ne pati od Instagrama i od Facebooka ili od bilo čega, ona živi svoj život na svoj način i dobar je i prijatelj i drugar i ona je seksi, ali nikome ne pripada, znači ona voli da živi svoj život na svoj način i u pesmi se kaže Nena ne želi nikada da bilo kome pripada i nestane prejutra i onda kaže kad nestane prejutra, kaže čujemo se sutra. Nešto kao Pepeljuga, tako nešto. Može i tako da se shvati. Da, odlično, eto, mi ti želimo sreću na tom našem, da kažemo, izboru za pesmu, za Eurosong. Kasnije ćemo da popričamo inače o Eurosongu i samo da vidimo kad je to uopšte, kad će biti to... 1. marta je održavanje prve polufinalne večeri. Ne znam sad tačno koje vreme, da li će to biti vjerojatno u 8 sati ili... Znači tu se glasanje ostalo, da. Da, ide glasanje, čak iskreno ne znam ni tačno kako će se glasati, sigurno će moći preko SMS-a ili
već kako, možda ne znam da li će moći nešto online, preko nekog medija. Uglavnom, eto, kažem, ko voli synth pop rock 80-ih godina, mislim da će mu se dopasti ova pesma, znači računam na malo stariju ekipu, ali mislim da bi moglo i mladima da se dopadne. Svakako, ritam je odličan. E sad, da se vratio mi na te 80-te koje si pomenuo, dakle, to je nešto što, evo, ja sam neka od poslednjih možda generacije koja se seća toga, najkasnijih, najkasnije rođenih, a da se sećaju malo tih 80-ih, to je bilo vreme tog nekog vakuma između Tita i rata. Mnogi kažu da je to bilo najbolje vreme, u stvari. Pa, dobro, ja sam doživeo te 80-te kao tinejdžer i pamtim te beogradske žurke i to dobro zezanje i to jednu opuštenu atmosferu. Mislim, ako mogu da kažem, u vreme stare Jugoslavije, Beograd je bar u tim 70-im i 80-ima, mislim, živao jako dobro. Ne znam sa što je bilo baš 50-ih godina, mogu samo iz priče mog oca da saznam. Ali svakako, mislim, ako je to sad interesantna tema za vaš program i kanal, ja imam jednu teoriju, da smo mi živjeli, pa bar od neke 70. godine, pa sve do možda 85. ili tako nešto, mi smo živjeli bolje od svih maltene u svetu. Zašto? Zato što je taj sistem, komunizam, socijalizam, nudio ljudima dobro plaćen posao i standard je bio dosta visok. Možda standard nije bio tako visok, ali kao u Engleskoj ili Francuskoj, ali nije bilo tog kapitalističkog pritiska, ostaću bez posla. Znači, nije niko mogo tek tako da ti da otkaz. Moraš se nešto pošteno da zabrljaš. Moj otac koji je radio u Jugobanci na jednom odgovornom mestu, kaže, ja, neki tamo, Živanović, dušu mi pojav, kaže, sve, ništa ne zna da radi kako treba, a ne dobije čovjek otkaz, mislim, možda ovo nije neka interesantna priča, ali ja sad neću da favorizujem ni Josipa Broza, ni njegov lik i delo po svaku cenu, ali definitivno neke stvari su dosta dobro funkcionisale. Znali smo da štipnemo od zapada i štipnemo od istoka i da živimo nekako dobro. Da, i mi smo u tim nekim vremenima kao država, u stvari, nas je taj istočni blok, da ga tako nazovemo, odnosno Varšavski pakt, gledali su u nama jednu isto, ajde da kažemo, po sistemu tom socijalističkom zemlju, a s druge strane zemlju koja je bila zapad za njih i po standardu, ali i po mogućnostima, po kulturi, po umetnosti i tako dalje, i tako dalje. Pa, ajde, možda će neko da kaže da ovo jere što kažem, ali i po većoj slobodi nego što je bila u Poljskoj, u Čehoslovačkoj i tako dalje. Pa tu slobode nije bilo baš previše koji bi u Varšavskom paktu, znamo, mislim, ja sam puno putovao baš po teritoriji Rusije, Ukrajine, Belorusije i uopšte bivši Sovjetski savez i znam da je tamo bilo dosta, da kažem, onako, žestoko. Da, tamo je bilo zaista nezgodno zato što smo, eto, videli s kakvim su oni, evo sad ova situacija, dakle, s kojim žarom su mnogi od tih država krenuli, ajde da kažem, u neku vrstu, kako oni kažu, osvete Rusiji za taj Sovjetski savez i ostalo, ali to vreme 80-ih ovde je bilo zaista vreme kada je muzika u pitanju jedne neverovatne heterogenosti u smislu da su bili mnogi bendovi popularni, i svako imao svoj, da kažemo, svoj deo neba, jer su svi bili zvezde, a s druge strane, svi su bili različiti. Jeste, ja se sećam emisije konkretno koju sam volao jako da slušam, Diskomer Studio B. Ovdje je Marko Janković, nažalost, već pokojni, legenda našeg, legenda radiovoditeljstva, koji ima jedan interesantan bariton, onako specifičan. I ja se sećam, znači, bila je strana top lista Diskomera i bila je domaća top lista, koja je nekad dolazila do 30 ili 35 izvođača i to je stilski bilo toliko različito. To je sve bila zabavna muzika, znači, to je bilo i roka i popa i svih drugih podvrsta zabavne muzike, što je fantastično, znači, da jedna mala zemlja ima toliko izvođača i sve se to sluša. A sada ako uzmemo, ako bi pravili top listu zabavne muzike, mislim da ne bi moglo se sastavi 35 različitih izvođača koji su svi popularni. I evo sad kad pogledaš na to vreme, što ti kažeš, na primer, da stanu na binu sad po jednu pesmu da peva svako od njih,
nekih, nažalost, nema više, ne mogu ni da se okupe. Sve različito. Znači, svako ima svoj neki fazon. A danas kad pogledaš, kao da slušaš jedne iste, samo da se promeni lik, pa čak i likom izgledaju onako slično. Pa sad, nažalost, ta savremena produkcija, ne samo kod nas, i u svetu je krenuo taj autotune, što kažu, trend, gde maltene ti od nečeg glasa možeš da napraviš nešto potpuno drugo i da ga poravnaš i da ispadne i dobar pevač i da bude se... Tako da, nažalost, mislim, i autorstvo je u velikoj krizi, čini mi se, ne samo kod nas, nego i u svetu. Eto. Zato, na primjer, moja čerka koja je 2007. godište, ona sluša Queen, koji su snimili, recimo, Noć u operi, njihov, po meni, najantologijski album, u 75. godine, znači 32 godine pre njenog rođenja. To je interesantna paralela. Mene da pitaš, šta je snimljeno 40. neke ili 30. neke godine, 30-40 godina pre mog rođenja? Pojma šta, mislim, jako i kao sam poznavala sa muzike i volim je, ali šta je snimljeno 36. 8. ili 40. godine, stvarno ne znam. Da, da. Mislim, znam neke jazz standarde koji su, ili Evergreen koji su napravljeni tih godina, pa, ali više ih znam u verziji nekog Frank Sinatra, tek neke 58. 60. recimo. Tako da to je interesantno. Mislim, ono što, ako i tehnologija donela nešto dobro, taj YouTube je nešto gde stvarno možeš da nađeš puno dobre muzike. I ako ti se nešto ne sviđa, trenutno šta je, zagnjuri se u YouTube, tu ćeš naći, znači, mnogo dobre muzike. Da, skoro sve je u stvari sad ispraćeno. Jeste, možeš sve da nađeš, možeš da istražuješ, možeš da slušaš i da nađeš nešto što je kvalitetno. Kako je tekao taj tvoj put? Dakle, ti si tu počeo verovatno sa probama 80-ih još, pa garaže, pa neka takozvana atomska skloništa i ostalo. Pa, da, mislim, znači, to je period entuzijazma. Kad si ti klinac, kad hoćeš da budeš u rock bandu, ja sam u stvari uvijek i želao da budem član nekog dobrog rock benda, nikad nisam ni želao da budem, solista, pevač, ali eto, sudbine drugog tela. I onda ide taj period, 3, 4, 5, 6 godina, ti odlaziš u neke podrume, atomska skloništa, probaš sa bendom satima da bi jednom u mesec i po dana nastupio na nekoj opštinskoj gitarijadici gde će da ti daju nekih tvojih 15-20 minuta i ti si sav srećen i to je za tebe kao da si izašao sad na Euroviziju. Razumeš kao? I onda, znači, mnogo ulaganja, mnogo vremena, mnogo ljubavi, pa i novca za demo snimke, za pojačala, a novca ne zarade nigde. Mislim da kažem. Onda sam ja počeo, recimo, krajem 80-ih već po klubovima da pevam. Tad sam mogao i da zarađujem od toga. A činjenica je da moj prvo pojavljivanje na festivalu mi je donelo, da kažem, neka vrata u medije i onda je to tako krenulo, moram da priznam, ja koji nisam ni želao da budem na festivalima nešto posebno, ja sam da budem roker, ipak moram da se zahvalim tim festivalima, Mesam u Beogradskom proleću, Budvanskom festivalu, znači Herceg-Novljanskom, to sam sve pobeđivao na tim festivalima, sem na Beogradskom proleću, i to mi je donelo dosta afirmacije. A inače, kad pominjemo te godine, ti si u stvari počinjao kada je se završavala jedna epoha u životu naše zemlje, odnosno gde se završavala priča o tom bratstvu, jedinstvu. Putovao si po bivšoj Jugoslaviji, kakva je bila tu atmosfera i ostalo, je li počelo sve više da se gleda ko je odakle došao? Pa ja sam ipak, priznajem, napravio, da kažem, ako mogu da kažem da sam napravio karijeru, to je ipak bilo posle 91. godine. Znači, baš 91. sam počeo, i nisam toliko putao ni po Bosni ni po Hrvatskoj, bilo je nešto pre toga, malo nešto nekih nastupa, ali tako da nisam toliko putao po bivšoj Jugoslaviji, iako smo se mi formalno zvali Jugoslavija. Graditi karijeru u tim godinama naravno bilo je jako složeno i bilo je čudno, recimo kad kreće građanski rat, pa nema ništa gore od toga. Znači, ljudi nisu opušteni, mislim da nivo kulture automatski pada, ljudima više nije do, toliko do kulturnih sadržaja, više im je do, tako, petparačkih tema, idemo, žuta štampa, ta neka kič muzika, tako da to sigurno dolazi, tako da 90. su erozije mnogo čega, pa i kulture i muzike u našoj zemlji. I nije lako bilo
bili su nemili događaji 95. pa 90. Mislim, naravno, bili su od 91. do 95. nemili događaji, nema veze što nije bilo baš ovde, ali bilo je odmah tu, stradali su ljudi, tako da to mi je čak znalo da mi napravi da mesec dana nisam uopšte u fazonu da nešto radim. Konkretno, ako mogu da spomenem, 95. godine kad je pala krajina, ja sam se loše osjećao, jako emotivno zbog toga, i znam šta se dešavalo u Bosni i Ukrajini, i baš sam jedno, možda i 2-3 meseca bio izbačen iz, rekao sam, kako sad ti ideš da pevaš i da se veseliš, a tamo šta se desilo. Tako da, pa onda bilo 99. pa 2000. Znači, bilo je tu svašta. Nije to bilo opušteno vreme za ono kao muzika, pevanje, laganice. Da. Doduše, kako kome? Istinu na ruku, da. Pa ja sam uspeo tim godinama da napravim nešto sasvim pristojno. Ja sam posle 2001. praktično i nestao. Otišao sam da živim u Kijevu i tamo sam počeo da radim svoj posao i dugo sam ga radio. I ovde sam se tek sad praktično vratio, u stvari, prošle godine na festival Beogradsko proleće. Da, da. Sa Vladom. Sa pesmom Vladimire Marković, inače oni su imali predivan koncert pre neki dan. Jubilej njihovog postojanja, umetničkog rada Vlade i Bajka, a Vlada Marković mi je poklonio jednu divnu pesmu s kojoj sam prošle godine učestvao na Beogradskom proleću. I to je bio neki moj, da kažem, mislim, ako možda kažemo comeback, ali eto. Da. Prva neka nova pesma na našem jeziku posle mnogo godina. E, si imao kontakte dok je još bila Jugoslavija s nekim bendovima, drugim, koji su, ajde da kažem, ostali na onoj drugoj strani? Pa, priznajem da ne, bio sam dosta mlad, nije to bilo mnogo kontakata. Ja sad konkretno imam jedan divan kontakt i plan za saradnju sa jednim sjajnim hrvatskim kompozitorom, Andrejom Kljakovićem, koji je napisao rock operu Tesla. I to je sjajno uradio, i ako taj projekat naravno krene, nađe se finansiranje, producentstvo, onda će ja igrati jednu od glavnih uloga. Ne znam da li će biti baš Tesla, možda bi da skinem jedno 20 kg i da porastem još 10 cm, jer Tesla bio, kažu, jako visok čovjek za svoje vreme. I malo da skratiš kosu. Ali bit ću neki Edison ili Westinghouse. Da, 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 da. I da skratim kosu. A kaži mi, eto, kad je sve to počelo, mi smo imali ovde opet podeljenu javnost, podeljenu i tu scenu muzičku. Imali smo jedne koji su govorili udrite ih što jače, znamo neke koji su išli, evo da kažem, Oliver Mandić je išao na front i tako dalje, Bora Čorba i ostali, to nije nikakva tajna, zašto ne pomenuti. S druge strane, imali smo ovde u Beogradu one koji su išli kamionom po Beogradu, Rimtu Tituki, odnosno Milan Mladenović, Cane, ili Gile bio s njima, ne znam, ne sećam se da li on bio. Nisam siguran, na kojoj godini, na kojoj godini misliš? Mislim na 92. ono, Mir, brate, kad su pevali. Da, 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 da. Pa su imali Balaševića isto, koji je isto bio na toj strani. Da su se kolege onda gledale onako nekako drugačije, je li bilo te neki podel? Je li bilo priča oko toga uopšte? Pa, ljudi gledaju uglavnom da su u nekom cool fazonu i šta ima veze ako neko radi jednu stvar, ti je ne radiš i kao šta sad, kao, okej. Okay. Naravno, ja ne podržavam ni jednu ekstremnu poziciju, ja sam baš na to, mir, brate, mir. Znači, smatram da uvek kad se desi nešto jako loše, to je igra ekonomije i politike koja nameće ljudima, truje situaciju, truje ljude, ispunjava ih strahom i onda se dešavaju loši događaji. Mržnje među narodima je, znači, proizvod političara i agresivne politike bilo koje imperialističke sile na svetu. Eto, mislim, sad sam kao, što sam ovo ozbiljno rekao. Ali svakako, normalni ljudi žele samo jednostavno da žive svoj život. Tako da ja apsolutno sam vaspitavan u tom jugoslovenskom duhu, sad nije bitno jugoslovensko, znači jedan altruistički pristup životu, svi ljudi, svi narodi treba da žive u slozi i u miru, znači ono kao long live ideja John Lennona i tako, mislim, ali to je istina i smatram da jedan umetnik, pogotovo u godinama kad se dešavaju mnogo loše stvari, po meni ne sme da potpiruje ekstremnu neku poziciju koja može dovesti do jako loših rezultata.
kao neko se sprema da ide nekog da prebije, da mu slomi ruke i noge, a ti ga podržavaš u tome. Eto, da to tako se izrazi. Ja bih pre rekao, nemoj tako, to nije rešenje, to se ne radi tako, daj, pomirite se, dogovorite se. Ti jezici nisu, odnosno ti jezici koji su to zagovarali su prevladali tada, ali očigledno da i na drugoj strani bila slična situacija. Tamo je bilo puta sto. I sad možda zvuči ružno što ću ja to da kažem, ali baš me briga. Smatram da ko je god pljuvao moj narod, javno, nema veze gde, u drugoj zemlji, ja bi mu doživotno zabranio da dođe ovde i da peva ili da drži koncert. Bez obzira što ja razumem da svako je nošen svojim vetrom, svojim tim talasom u tom trenutku, ti doživljavaš tu drugu stranu kao ne, mislim, kao opasnost. I onda svaka, što kažu, lasta svom jatu, ali opet treba imati granicu, treba shvatiti da je to sve jedan loš proizvod koji je ljudima uglavnom serviran, nametnut, tako da ne treba po meni podržavati javno, znači, to sam već rekao. A ti koji su u bilo kom trenutku pljunuli moj narod i pevali nekom režimu koji je bio ekstreman u odnosu nas i proglasio nas zločincima, u celini smatram da on nema mu mesta više da dolazi ovde i da doživljava status zvezde, eto, ako mogu tako da kažem. Naravno, neke stvari su naduvane, pričalo se i za Pimpeka iz Indeksa da je on bio promuslimanski, to je, mislim, da je potpuno laž, čovjek je bio divan, ja sam ga lično poznavao, mnogo se pričalo i naduvalo se, ali definitivno je, ko je bio na trgovima u Hrvatskoj i peo za gospodina Tuđmana, što se mene tiče, on je ovde meni nije dobro došao. I kada je... Možda ne znam, sad ti ćeš ovo da montiraš, jer pametno ovo uopšte... Da, kako ne, maš to na umu, to na drumu, opušteno, bre, neće niko... Mislim, eto, daš ti ja puno materijala koje možda iskoristiš, jer nema taj problem. Da. Ne, mi u principu sve pustimo, znaš, tako da nema frke, super je priča, slobodno, tako otvoreno, znaš šta, dosta ljudi voli tako kad, daleko od toga ti ne možda budeš ekstreman, niti si, ali ljudi vole kad čuju tako otvoreno nešto, znaš, šta imaš da kažeš, dosta, te, ljudima je više muka od te kao, ono, fora, kao da se nekom ne zameriš i to, šta kažeš? Sad treba stiš. Aha, dobro, okej. Vaš, ja reko šta sad zove, to je sledeći gost. Adresu zaboravim, aha, dobro, okej. Ništa, nastavljam. Ono što je interesantno oko svega toga jeste i da, eto, kad pogledam onu pesmu, to je pesma Milion godina, ili Za milion godina. Za milion godina. Da. Kako su svi bili tu? Ja sam tad bio mali bata i ja nisam tu učestvovao, ja sam još uvek ono... Ali evo, na primjer, kad ih tu pogledaš, a za par godina vidiš, oni snimaju Moja zemlja Hrvatska i kreće ludilo. A onda te iste 91. u Sarajevu, u Zetili Skenderiji, već sam zaboravio, se održava onaj koncert za Jugoslaviju, gde dolaze svi osim hrvatskih i slovenačkih bendova. To, vidiš, nisam ja ispratio, nisam toliko... Tu ti je bio, na primer, EKV, pa ne znam, pa Dino Merlin je bio tu. Znači, samo godinu i manje od godinu dana pre nego što će biti sve ono što se desilo u samoj Bosni i Hercegovini. Nisam bio svedok svemu i nisam sve ispratio i čuo sam mnogo raznih priča od kojih stvarno ne znam koje su istinite, niti sam policajac da sad proveravam podatke. Sad, možda je glupo da kažem, ja ne znam da li je to istina. Željko Bebek je navodno u nekom intervju izjavio da je Oluja velika stvar za hrvatski narod i da je to veliki dan kad je, jel te, Oluja doživjela. On je išao i da peva na tim njihovim rodišnicama. Ja lično ne znam šta mu to treba uopšte, ako je to istina uopšte, ne znam da li je to istina. Ja bih volao da nije, jer ja jako volim njegov vokal i volim muziku Bijelog dugmeta, jako. Jedan od tri benda koji su najviše uticali na mene, to su Smak, Bijelo dugme i Atomsko sklonište, što ja volim taj mainstream, tvrdi rock najviše. Tako da, ne znam šta je istina,
Nadam se da to nije tačno. Ali dobro, ima ljudi dosta... On ima pravo na svoje mišljenje, naravno. Da, ovaj, da. Možda... Ne znam. Možda je to za nekoga veliki dan, izan, ali... Ovaj, a kad smo pomenuli... Mislim, ako je to isto, meni se ne sviđa svakako. Da, ali evo, Davorin Popović, koga si pomenuo, on je negde, ja mislim, 94. dok je još bio rat, da je uspostavljen neki video link između Sarajeva i Beograda, gde su na jednoj strani bili on, još neko je bio s njim, na drugoj strani je bio Goran Bregović. I to je jako bilo zanimljivo gledati. Ovaj, to sam video ja, da, to je bilo divno, naravno. Jeste, i stvarno taj Davorin Popović je prvi došao posle rata, prvi su Indeksi došli u Beograd, od svih. Pa tih... oni jesu bend sastavljen od, znači, Hrvati i Srbi i Muslimani, znači svi su prošli kroz taj bend i to je jedan od naših najvećih bendova svih vremena. Koji jako, jako poštovan. Oni su krenuli pre Stonsa godinu dana, ali nažalost, posle Davorina su završili i Stonsi su ih prestigli već odavno. Pomenuo si ove bendove koji utiču na tebe, odnosno koji su tada bili najaktuelniji i koje si voleo da slušaš najviše, pa eto, Bijelo dugme da pomenemo, da li misliš da to što su oni uradili, da je nešto što ne može više nikud uradi? Pa sad, to isto kao da li će neko prestići 22 Grand Slema Novog Đoković ili Rafa Nadala, u smislu da li će da neko... Da. Pa ne znamo. Da, da. Izgleda, trenutno s ovih tačke gledešta izgleda kao neverovatno. Mislim, ne, da će Nole prestići Nadala, naravno, navijamo za to. Nego, kao da li će neka grupa s ovih prostora dostići takvu popularnost kao Bijelo dugme? Pa mislim da niko nije postigao takvu popularnost, bar što se tiče bendova. Da, pojedinci, ajde. Zdravko Čolić je, naravno, ovaj, apsolutno najpopularniji sa naših prostora i pevač. Od bendova Bijelo dugme je nešto što, ne znam baš, možda će neko ponoviti, ali teško. Da, oni su, i eto vidiš, pored tri promene pevača, oni su zadržali taj status od početka do kraja. Jeste, mislim, ja bih možda isto mogao da pričam isto tako o grupi Smak, koja je srpska grupa, fulo i podjednako kvalitetna kao i Bijelo dugme ili bilo koja druga grupa, ali što se tiče Bregovića, naravno, da, on zaista, čovjek je znao da napravi hitove i meni se mnogo, naravno, više sviđa taj njegov period kad je radio taj praktično hard rock sa primesama Balkana, što meni nije zasmetalo. Neki su bili odmah kao Pastirski, starija generacija, da, od mene, 10 godina stariji ljudi od mene, su rekli, a ne, to je kao, to je bez veze, ali eto, ja sam to, što kažu, pojao ko pas sa maslom, meni to sve bilo sasvim okej. Okay. I nema veze što se čuje primese narodne muzike, to je jedan tvrd aranžman, Bijelo dugme, evo, baš sam dao nedavno neku paralelu, pustiš Bijelo dugme 76. godine, pustiš Deep Purple i čuješ otprilike isti sound. A Deep Purple za mene možda najveći rock band svih vremena. Eto, tako da, to je bilo dobro meni. Subjektivno. Pa jeste, jer ti kad pogledaš, zaista oni su imali one pesme koje traju 7-8 minuta i to su zaista bile kompozicije vrhunske i jako teške. Sigurno i ti kada pevaš to, to uopšte nije naivno što je Bebek pevao. To su vrlo zahtevne pesme za pevanje. Baš onako, moraš da se dobro oznojiš da bi ih otpeo. Da, da. A takođe smo pomenuli i grupu Smak i sve ono što se desilo vezano za njih. Neko čak tvrdi da su oni nepravedno u stvari bili zapostavljeni, da su zaista kvalitetom zaslužili isto da budu u tom vrhu jugoslovenskom, ali nisu bili, ako pogledaš, ipak nisu bili ono da kažu kao, ne znam, najboljih pet, najpopularnijih u stvari, ne najboljih. Pa, pazite, stvar je, Bregović je uvijek znao da nađe lakši, bolji, pametniji put do hita. Znači, njegovi tekstovi, pa i muzika, su bili jednostavno komercijalniji. To je to, a za mene Smak je možda i veći bend od Bijelog dugmeta, zato što i originalni taj muzički skor koji su oni uradili i
kako onaj izraz, autohtoniji su. Da. Tako da, ovaj, Točak je veliki genije, ali divno je da, evo, na primjer, imali su, kažu, 50 ili 60 ili 70 hiljada ljudi na trgu u Kragujevcu, imali su još par nastupa, znači, to je jedan veliki, da kažem, velika afirmacija koliko je taj bend veliki. Znači, koliko su njihove pesme ipak ostale, i ako mi Srbi držimo do toga da smo Srbi, onda i treba taj Smak da živi kao naš možda najveći rock band svih vremena, pa eto, i da se trudimo da ih, da ako možemo da ih dostignemo. Da. Što je da. Jako teško. Pa dobro, ti... Nek to bude etalon, bar za nas Srbe, da. Ovaj, a za nekoga drugo nek bude neki drugi band. Atomsko sklonište, Bruno Langer i... Eto, oni zapravo ništa nisu ni novo snimili od rata, u stvari. Pa mislim da je gospodin Bruno Langer jako pogrešio što mene nije pozvao da preuzem ulogu glavnog vokala u grupi Atomsko sklonište. A, leglo bi ti. Malo se šalim, ja sam inače trebao da pevam u grupi Smak 95. godine. Dane, sad ulazim zašto nije došlo do realizacije te saradnje, ali ovaj Bioskop Fox je bio album koji smo Točak i ja se dogovorili da ja budem pevar Smaka, čak i on mene pozvao da budem pevar Smaka, a posle se nešto, on se predomislio, eto sad, nećemo... A ko je snimio taj album kao pevač? Pevao je Dejan Ajdanović Najda. Aha. Koga sam ja, u stvari, preporučio da bude novi pevar Smaka, kad već ja nisam, eto, mogao, ja sam njega preporučio. Da, bilo je tu, bio nam i gost čovek koji kaže da je on trebalo da bude pevač grupe Regina pre Goran, Davor se zove, pevač Regine, pa je isto došao do neke situacije gde on u stvari, kako on kaže, da nije ispalo korektno to što je... Pa Davor jeste, valjda se zove originalni pevač grupe Regina. Da, ali trebalo je ovaj čovek, Vladimir Lasica Laki, on je trebalo da bude prvi pevač Regine. Aha. I onda bukvalno pred, malte ne, pred odlazak u studio, na snimanje materijala, da je došao do nekog konflikta, ja mislim, sa Čovićem, i da su onda, da je onda taj Davor pozvan. Pa pazite, to se dešava, mislim, u životu, nije to toliko ni bitno, ja sam to spomenuo, jer meni bi bila velika čast da sam postao pevač Smaka, eto, to se nije desilo, ali ja nikog ništa ne zameram. Točak je moj prijatelj i možda ne znam da ste čuli za grupu Eruption. Oni su imali hitove One Way Ticket, I Can Stand the Rain. Znači, šta se desilo? Iz nekog razloga, isto tako nešto, nedelju dana ili tri dana pred ulazak u studiju, ta glavna pevačica se nešto pokačila sa nekim zbog nečega i uletela devojka koja je bila prateći vokal. I ona je dostigla svetsku slavu, a ova nije. Znači, tako da potpuno sudbine su čudne stvari. Oni su do tad bili nepoznati relativno i onda su kao došla devojka koja je bila prateći vokal. A inače, žena Precious Wilson se zove, koja peva fantastično. Ja kažem, mislim, ako ona bila prateći vokal, mislim, ne razumem. Znači, čudne su stvari, čudne su sudbine. Jeste, ima tih primera koliko hoćeš. Kako si ti... posmatra ono što se desilo sa Lennonom, mnogi govore da je on otkrio neke stvari koje nije smeo, o kojima nije smelo da se javno priča i da je to platio glavom. Pa ne znam, mislite nešto vezano za religiju, zbog toga? Pa i za inače, za tu neku kao dominaciju svetom i ostalo, za to, mnogi govore čak i za njegovu suprugu da je im je podmetnuta, da bi ih rasturila i tako. Verujte da ja muziku pre svega volim da slušam. I onda nešto pročitaš, nešto čuješ, ali baš stvarno ne znam sa što je bilo sa John Lennonom. Svakako, veliki svetski moćnici imaju svoje produžene ruke, imaju mogućnost da ti naude definitivno. Sad, da li je to bio slučaj sa Hinckleyem koji je ubio John Lennona, da li je neko njega potakao... Pa, pazite, ima puno poremećenih ljudi kojima je dovoljno dati pištolj u ruke i šapnuti mu je, znaš, ovaj je... Razumite što hoću da kažem. Znači, da li sad to neka produžena ruka, neke velike sile ili je to samo jedan običan čovjek koji je bio poremećen, to šta da se radi? Pa eto, i od Kennedy-a i svega ostalog, prosto ne... Da, da. Ljudi ne mogu sad... Dobro, Kennedy-a mislim da sigurno je... Ja stvarno nisam stručnjak, ali Kennedy-a ipak nije neko ko je
običan random guy, znači to su morali da urede profesionalci, definitivno. A što se tiče tih velikih moćnika, velikih sila i toga da se zameriš novom svetskom poretku ili nekom drugom poretku ili nekoj drugoj ideji, postoje bendovi koji su počeli kao pobunjenici, kao rebel, kao varijanta, mi smo za ovo, recimo konkretno meni se ne dopada to lično, YouTube, počeli su kao Irci, ono, kao idemo, znači, protest, on je posle se provlači kroz neke teme za mir. Ono što mu najviše zamjeram, što se pojavi 92. godine u pesmi Mis Sarajevo, Mis opkoljenog Sarajeva, gde Bono Vox i ljudi ne znaju Luciano Pavarotti, koga, Bog zna kako na sceni obožavaju, ja više nikog ne obožavam, koje Srbe proglasio krvolocima i koljačima. Tako da, apsolutno, proverite, uguglajte Mis Sarajevo, pevaju Bono Vox, Luciano Pavarotti, pa pogledajte pa mi recite šta mislite o tome, baš ne mislim ti, da, nego da, auditorijum. Da. Neke stvari treba da se znaju. Da bi na kraju gospodin Bono Vox i njegov band U2 nastupili pred Belom kućom. Za, ne znam, da li za Clintona ili za nekog sledećeg američkog predsjednika, od čega se meni ono, ako smem da kažem, ovako, penje mi se parizer, kad to vidimo. Ne, verovatno da je slučaj da gospodin Bono, kod njega nema pro bono. Vrlo moguće da je to u pitanju. Je zaista taj čovjek ne, toliko... Dobro je fora, kao ja sam, izvinim, znači ja sam veliki buntovnik, Stekneš Imić kao veliki buntovnik i borac protiv za... Protiv sistema, borac za slobodu, za ljude, i onda se dobro prodaš u jednom trenutku i kao, okej. Okay. Samo da ne vidimo Assangea možda u Bidenovoj kampanji za sledeću godinu, ili tako nešto. Da. To već ne znam, da. Ali kad pogledamo, mi smo zaista tada satanizovani kao narod i dolaze sankcije i jedna potpuna izolacija i onda smo svedeni na Srbiju i Crnu Goru, gde bukvalno ne možeš da... nema čovek ni novca da ide na te neke svirke i ostalo. Maltene se sviralo za besplatno, pa i ljudi su dolazili, eto, tako da čuju nešto, da čisto da neki život simuliraju, ako ništa drugo, toj situaciji jedne potpune izolacije i satanizacije. Ti si i naravno na sve to dolazi Turbo Folk, koje je Rambo Amadeus krstio, i kako si ti video tu muziku? Dakle, to je jedna muzika koja je ovako dosta interesantan fenomen, jer to je nešto, neka mešavina, dakle, tih nekih modernih ritmova, tog nekog dansa, a s druge strane smo imali narodnjačko pevanje. To je bio neki naš izum u muzici. Tu je pomešano svašta, tu ima i roka, tu ima bilo koje vrste muzike, pevanje znamo kako je, ali iskreno kažem, nemam šta posebno da kažem o tome. Ko je malo bolji poznavalac muzike, on će, i ima malo više ukusa izgrađenog, on će shvatiti da ta muzika baš i nema neki kvalitet. I ne znam šta bih posebno rekao, svako radi svoje. Nekom je bitno da zaradi pare, da bude poznat, da bude ono kao tražen i da uzima dobre pare, i to mu je najvažnije. Meni to nije nikad bilo najvažnije. I ti se borio sa svim tim turbo folkerima? Sa vetrenjačama. Da. Nisam se ja borio, ja sam samo radio svoje, oni rade svoje, ja radim svoje, to je to, mislim. Ja znam neke od tih ljudi, mi smo sasvim okej, oni su ljudi biznismeni, ja nisam. Ja sam zaljubljenik u muziku i u dobre stvari, ono, mislim. Pa, za većinu tih turbo folkera se govori da su stvari biznismeni, a da nisu muzičari. Da. Pa imamo primere neki koji su počinjali kao rockeri, završavali kao narodnjaci, ili počinjali kao džezeri, a na kraju završili kao denseri. Mislim, na primjer. Da. I bože moj, to je njihovo pravo isto sad kao. A u svemu tome, eto, ti si... Ja sam isto rekao ko sam ja. Ja isto sam u nekom intervju rekao, ja nije sve što snimim i sve što uradim, apsolutno, ne znam, neka vrednost muzička i umetnost, i rekao sam čak, mislim da sam rekao, ne pretvara se u zlato sve što dodirnem, jer mi se ne bavimo proizvodnjom crepova da bi svaki bio morao da bude podjednako kvaliteta. Mislim, Pink Floyd imaju neke pesme Alanov psihodelični doručak, gde oni snimaju kako čovjek pravi kajganu, i to snimaju i iza toga nešto zveckaju kašikama.
Tako da, ovo, to sigurno nije neka umetnost. Da, da. Pa i Milan Mladenović. Tako da nemojte da budemo isključivi sad, kao da ja sad nešto tu arbitriram, ja sam nešto najpametniji, sad ja kao radim nešto fantastično, a oni rade nešto sad mnogo loše. Da, imao je Milan Mladenović na kraju, bukvalno, onaj jedan album koji je u Brazilu ovaj da snimio, Angel's Breath, mislim da se tako zove. Nisam to, da, tu je imao isto neke, neke kao pesme gde se bukvalno samo čuju neka škripanja i nešto. Dobro. Da. Milanu se može sve oprostiti. Da, da. Jeste li se znali? Ne, nismo se poznavali. Ja sam bio zatečen kad je on umro i čak sam napisao jednu svoju prozu. Bio sam inspirisan te noći da napišem nešto u celoj jednoj generaciji. Jednog dana ću to možda da objavim, eto, pričam tako već 30 godina ću nešto da objavim, pa nikako. Za mene je EKV možda najbolji beogradski rock band. Možda to nije moj najomiljeniji rock band sa prostora bivše Jugoslavije, jer ja sebe čunam da sam ipak rođen kao Jugosloven i mnogo godina živeo na taj način, ali je to možda najbolji beogradski rock band koji je ikad postao, ako pričamo o beogradskim bandima. Jer beogradska scena ima mnogo nekih bendova koji po meni nemaju pravi udarac. Nekako razmazano to, ta neka, mislim, beogradska furka, ta škola neka... Ima tu sveg i svačak, ima tu i dobrih stvari, ali niko nije tako dobar kao EKV. Oni su imali baš taj jedan pravi rock udarac i jezgro, tako kažem. Da, eto i odmah se pominje ta priča oko tih droga i svega ostalog, da je to u stvari služba gurnula među bendove, da jednostavno da se ljudi zabavljaju time i da se uništavaju i da taj neki bunt se u stvari pretoči u muziku, a da ne ide na ulice ili kroz neke druge kanale i filtere. Postoje razne teorije. Kažu da je Igoran Bregović navodno imao podršku od Tita da to radi, što mislim, nemam pojma. Svašta se kanališe. Znači, iskorišćavaju se neke stvari da u službi nečeg drugog, ne znam, nekad neko je kao revolucionar, a njega su pustili da bude revolucionar, da bi, eto, bio neko ko je revolucionar. I on ne zna da je on pušten da to radi, možda i ohrabren, možda u tom trenutku on vrši... Što kažu, kako se to kaže, on je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Tako da je sve relativno. Kao ono da kažu ljudi, zašto njega niko ne dira, na primjer, a radi tako priča, ne znam, i tako dalje, odmah se tu može stvoriti neka sumnja. Pa evo, ja ću vam reći konkretno, neću da navedem koja je to televizija, koja je to produkcija, znači neke 93. godine, četvrte, pozvan sam ja i još dosta pevača, mi smo snimili jednu pesmu koja je bila u duhu da podržimo Srbe koji stradaju u Bosni i u Ukrajini, znači pesma onako patriotskog tipa, znači smatram da je to bilo okej. I ta pesma je snimljena i prošlo je, ne znam, mesec dana od toga, snimljen je spot neki, u studiju kako mi pevamo, kao za milion godina, znači u smislu taj fazan. I ja kažem, pa kada će da pusti tu pesmu, šta je bilo ovo, ono, pa ne znamo, ne znamo, ne znamo. Prošlo je, mislim, čak više od godinu dana, možda i dve. I na dan kad je pala Krajina, ta pesma je puštena. Znači, ta pesma nije iskorišćena kao da ohrabrimo svoj narod. I to kad je trebalo... Nego u trenutku kad treba da utešimo naš narod. Ili još gore da mu skreneš pažnju, da... Pa eto, kao da... Da. Tako da, to je bila jedna... Kao i bez obzira na ovo, mi smo, da, to je potpuno pogrešna konotacija, odnosno na, za ono što si ti verovatno mislio. Pa da, ja sam bio u fazonu, daj da ohrabrimo. A bilo tu još rockera ili... Neće se više, bilo je mnogo poznatih pevača. Mislim, okej, možda je ne najviše moguće, ali bilo je bar 10 još pevača. I to se tada iskoristilo, to je ko nestalo posle, nije nešto doživjelo veliku rotaciju, ali znam da je tad pušten. Znači, držano je u bunkeru za tu priliku. Onda ispada da je i to možda što se desilo tog 4. avgusta 1995. isto bilo
deo nekog plana? Opa, sve deo plana nečijeg, samo što mi ne znamo tačno. Mi smo tu možda neki pijuni samo u toj partiji šaha. Pa, ko je čitao Isaka Asimova trilogiju Zadužbina i carstvo, to bi po savjetom svakom čoveku da sve prividno, sve može da bude prividno. To je nešto što savjetujem svakom čovjeku da pročita, ako ima dovoljno energije i živaca, mislim, treba pročitati tri knjige, ali to govori mnogo, a to je napisano početkom 50. godine. Iako je bio taj takozvani science fiction pisac, ali... Pa to u stvari nije science fiction, to je sociologija, kulturologija, to je kako se stvari u stvari dešavaju. Da, da. I kako uopšte svet funkcioniš i ko se šta pita, pita. Nekad i ne znaš ko se pita. Da. On je u senci. Inače, kad pominjemo to vreme, taj turbo folk je ostalo, eto, ti si uvek pevao uživo. Oni su na playback pevali, oni su čak držali koncerte na playback. Pa dobro, to se moglo desiti i nekom pop pevaču, rockerima teže, naravno. Ok, postoji playback kada odeš na televiziju, ako nema tehničkih mogućnosti. Da, to je drugo, ako nema benda. Mada dešavalo se u mom životu, su bili neki festivali koji su imali dobar budžet, ali opet da ne bi rizikovali. Naprimer, poznato je da San Remo, mnogo godina, ne pratim San Remo svake godine, ali bilo je da su izlazili na playback svetski izvođači. A ovaj orkestar koji je namešten da prati te takmičare, italijanske pevače, te neke, oni rade uživo. Ali pošto ne možeš ti za jedno isto veče da namestiš Bon Jovi sound i, ne znam, lupam, Adele, da namestiš zvuk i da namestiš, ne znam, nekom danceru. Znači, nekom 50 centu ili lupam sad. Da, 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 da. Eminemu. Znači, potpuno su različiti stilovi, to su različiti miksovi, to je puno posla, tako da dešava se i to nekad. E sad, ako ti uzmeš dobar honorar, a odeš negde i nastupiš i uzmeš dobre pare, a u stvari zevaš ono samo pre nego što kreneš da spavaš, onda to nije baš okej. Pa tako, ovde se čeka i nove godine, tako, na trgovima. Ozbiljno? Na playback. Pa dobro. Nisam, ne pretim. Da, ali kad pogledamo isto, to su bile te godine sankcije i svega ostalog, ti onda izlaziš, da kažemo, napolje i... odlaziš u Belorusiju. Prvi put si tamo, pretpostavljam. 95. godine sam otišao na taj festival koji se zove Slovenski bazar, gde sam osvojio Grand Prix tog festivala, što nezvanično je kao najbolji pevač svih Slovena sveta. Doživeo sam tamo zaista jedan nevjerojatan doživljaj u mom životu i moj, da kažem, prvi veliki susret sa slovenstvom. I onda sam se zaljubio taj osjećaj i onda sam puno išao tamo, čak sam živeo u Ukrajini 5 godina u, što kažu, u komadu, pa sam putovao, pa sam proveo još, pa jedno 8 ili 9 godina mog života ja sam proveo na tim prostorima. I kako je bilo kad si otišao u Belorusiju? Ipak to je probijanje blokade svojevrsno. Jeste da nisi otišao na zapad koji nam je uveo te blokade, da. Mada je ceo svet preko Ujedinjenih nacija, ali... ipak to prijateljstvo sa tim narodom je... Pa nikad ta, taj link nikad nije bio problematičan, znači to je, uvek bio smo bili dobro došli, mislim. Kako su oni reagovali uopšte na nekog ko je došao iz Srbije da peva, ipak nije isti jezik i s druge strane dolazi iz zemlje koja je ostatak nečega što se još uvek raspadalo? Pa dobro, mi stvarno smo tada imali jednu sjajnu podršku. To doduše jeste bilo jedno drugo vreme nego što je sada. Tada, zbog toga što nam se dešavalo, bilo je više emocija. Kad kažeš neko iz Srbije, znači, a ovo je slovenski svet koji u suštini pozitivno reaguje na to ako si srodna. Mislim, mi smo Sloveni. Znači, tako da baš je bilo onako to i propraćeno i prihvaćeno i toplina. Tebi se očigledno svidelo tu na istoku Evrope. Si se ti posle preselio si se u Kijev. Jeste, jeste. Ali pre toga, kad su pale te barijere i ostalo, jesi imao neku želju da ideš na zapad, da probaš tamo da se baviš ovim poslom? Profesionalno, apsolutno da. Bilo je čak više puta
snimali su se neki materijali na engleskom koji su poslati tamo na razna mesta, čak i jednom smo bili nešto, Dušan Tintor i ja, nešto blizu neke realizacije nekog ugovora za snimanje singla, trebalo je čak da odemo, čini mi se, do Holandije, do ispostave Vodna Čepela, da snimimo dve pesme, da to bude kao neki maxi single, da se to nešto zavrti, međutim, to je bilo u tim godinama kada navodno je na kraju bila priča da je to blokirano zato što se ne može pravno potpisati ugovor ni sa kim koji je iz Srbije. I da se ne mogu pustiti neke pare, inicijalni neki kapital da se uradi to, da se uradi. Mislim, eto, to je bar priča koju sam ja čuo od kolege. A materijal je bio dosta dobar. Čini mi se da je moglo da prođe i tamo. Mislim da se razumemo, Amerika i Engleska su zemlje koje su najviše uticale na muziku i tamo su snimljene najkvalitetnija muzika potiče, moram da priznam, iz tih zemalja, bar ova savremena, zabavna, moderna, popularna muzika, tako da volim ja i francusku muziku, i špansku muziku, i italijansku, ali da se ne lažemo, ipak Engleska, zatim i Amerika su, tako da, apsolutno bi mi imponovalo da tamo mogu da uradim neki muzički skor koji je stvarno sa najboljim mogućim muzičarem. Da, i tu zaista se ide u, ajde da kažemo, ide se u mesto gde je nastao rock'n'roll. Da, mislim, u ta dva slučaja. Da, da, da. Ide se, dosta tih naših bendova su snimali materijale u tim nekim studijima tamo, ali niko od njih zapravo nije napravio neku karijeru preko. Često se govori da to zbog našeg akcentovanja englesko, koje je možda prepoznatljivo u smislu da bi oni videli da nismo odande ili tako nešto. Kad se peva, ako nisi baš stvarno operisan od tog jezika, ne primećuje se toliko akcenat da je loša. Ako imaš pristojan engleski, u pevanju to neće toliko da se oseti. Da, da, u priči hoće, ali da. U pevanju... Da. Tako da, pa ima naših sad, mogo bi da izvadim ljude koji su ipak tamo nešto uradili, ali činjeni se da nisu postali mega popularni u svetu kao što su neki drugi, mislim, ali ima, u rock muzici ima, u džezu ima sad, da ne nabrajam, ima ih dosta koji su nešto uradili tamo. Kad pogledamo ovako... to vreme koje je bilo kod nas, da tad su bili popularni ti splavovi sa tim turbo folkom i ostalo, gde si ti nastupao? Jesi ti mogao da odeš na splav da nastupiš? Ili je to bilo rezervisano samo za... Po meni to nije toliko bitno. Ja sam nastupao, pozovu me, plate me i ja nastupim. Znači, apsolutno... Znači, nije bila blokada za rockere na splavovi. Pa nije, zašto? Pa dobro, Van Gogh je, na primjer, dobro počeo da radi sredinom 90. godina, oni su lepo radili, bože moj, sad lepo imaju svoje nastupe. Tako da, nisam nikad robovao kako izgleda mesto na kome nastupam. Ja moje je da izađem, da izbacim tu energiju koju imam, i ako ima tu ljudi, to je najvažnije. Sad, kako izgleda mesto, da li je interijer ovakav ili da li je ovo... ko je juče tu nastupao ili pre dva sata, to me, da kažem, manje zanima. Ali kad pogledaš isto te splavove i ostalo, tu je dolazi običan svet, ali su dolazili i ljudi iz podzemlja. Jesi imao neke situacije s njima nekada? Imao sam, naravno, u životu, pogotovo ako si temperamentan ili ako se mnogo krećeš, desi se i problemi, ali dobro. Da, 90. jesu bile te godine kad su neki ljudi tako šetali gradom, ponašali se naglo i znali da bude opasno. Da ne spominjam sad bombe koje su znali da eksplodiraju po Srbiji i da ljudi stradaju, ali tako da sad, hvala Bogu, je to... toga više nema toliko, mada nikad ne znaš, može i danas da se desi. Da ne letiš na pogrešnu osobu i da ti smo... A kako su se ponašali prema tebi? Je li bilo da neko tražio da pevaš nešto što ti možda ne želiš? Pa nekako sam imao sreće da uglavnom sam, to su bile, kažem, baš retke situacije koje ne bih vezivao za moj muzički stil ili za to da li su oni neki tamo ili ni. Znači jednostavno dešavalo se, ne bih nešto mnogo da... o tim stvarima,
ali hvala Bogu nekako nije mi se često dešavalo da, ne, da bude to kao ajde pevaj mi, ne znam, neki ober narodnjak, kao pa kako smeš da ne znaš, sad možeš da mi to pevaš. Nije mi se nikad desilo, eto, hvala Bogu. Jer oni su znali da maltretiraju muziku i da se da, prepucavaju. Da, dešavalo se nekim mojim drugarima i prijateljima, eto, meni se, hvala Bogu, nije desilo. Znaš, to se možda desi običnom muzičaru koji nije poznat. Kad si malo ipak više na sceni i kad se zna za tebe, onda tu i u tom lokalu u kome ti nastupaš, ipak tu neki vlasnik ili je tu neki menadžer koji je tu da odreaguje ako nešto se desi i ljudi neće baš tak tako da prilaze ako si ti poznat. Mislim, nije baš tako, jednostavno. Mislim, uglavnom se to ne dešava poznatim ljudima. Desi se nekad, ali... Da, jer uglavnom taj... Može će jedan dan neko napisati knjigu o tim čuvenim ciganskim svadbama, gde kažu svašta se dešava sa pevačima, imaju svoje zadatke, moraju da mese hleb. Mislim, ne znam, hvala Bogu. Ne znam da li hvala Bogu, kažu da opasne pare zarade. Da. Da, a onda posle se iskukaju kako su to krvavi novci i ostalo. Pa da, dobro, krvavi, da. Ali ih nisu odbili, niko ih ne odbio. Da. Ne odbio ih, a onda posle kažu, jao, nemoj, to je teška priča. Da. Koliko si imao ponuda da se prodaš u muzičkom smislu? Pa dobro, nije to bilo tako očito, sad ti ćeš da se prodaš, nego bilo je, ajde da pevaš turbo folk ili ajde da pevaš nešto ovako, onako i tako, mislim, sve u redu, mislim, ja sam to odbio, ove, i to je to, što moj. Nije bilo ono kao, evo imamo već pesme za tebe, ajde ovo da snimiš, pa da dođeš pa, na ovu i ovu televiziju. Pa bilo je nešto slično, kad imamo neke već pesme koje bi ti mogo da otpevaš, ali to je turbo folk, ili je to je nešto između narodne i, ne znam, zabavne, ja sam to čuo, mislim, u stvari, znao sam, u jednom slučaju sam znao čemu se radi, pa sam odmah odbio, rekao, pošli mi te da čujem čemu se radi, i rekao da me to ne zanima, i to je to, Bože moj, mislim. Kako je bilo u inostranstvu, evo, da se dotaknemo toga, kad si bio u Belorusiji, kad si bio na zapadu i ostalo, generalno, ta naša disperzivnost u muzici, dakle, se sluša od onih dvojki, pa do onoga što ti pevaš, pa, eto, i taj smak koji se pominje, što kažu, od Bore Spužića, kvaka do smaka, otprilike se sve slušao kod nas. Na zapadu nema baš takve velike, ni takvog dijapazona muzike, niti bilo čega. I često kad se naša neka muzika pusti, ti narodnjaci, kad se puste na zapadu, oni uopšte ne mogu da shvate o čemu se radi. Pa, ja nisam toliko živeo i radio na zapadu, iako sam u jedan period svog života sa porodicom bio u Nemačkoj, nevezano za moju muzičku delatnost, iako sam i tamo nešto malo nastupao u jednom varijete programu, ali to nije toliko bitno. Ja mogu da pričam o tome kako to prolazi u Rusiji, Belorusiji i Ukrajini. Znači, Goran Bregović je popularan sa Kalašnjikovim i sa svadbom, kako orkestar za svadbe i sahrane. To je, recimo, tamo popularno. Oni vole veselje, zezanje, tako da ne bih znao da kažem. S druge strane, u tim slovenskim dosta se vole rock bendovi, primjer. S druge strane. Znači, ja sam većina opet sluša nešto što je komercijala, da. Ali recimo je Deep Purple i Uriah Heep, koji su, sa, inače su Uriah Heepom, to je bio veliki hard rock, britanski band 70. godina. Ja sam ih sreo na jednom festivalu tamo i jedne noći smo čak sedeli, proveli celu noć zajedno, družili se, pevali zajedno, to je divno iskustvo. Oni nisu imali prođu više uopšte u Engleskoj i uopšte u svetu ovamo, a zato su u Rusiji i Ukrajini pozivani ipak imali neke pristojne honorare. Što je interesantno, eto, kao kuriozitet da kažem. Da, čak su u Rusiji, ja mislim, i uopšte taj istok, oni su organizovali te neke, evo, kad smo pomenuli na početku razgovora 80. organizovali su neke festivale, pa pozovu tako sve te... popularne pevači iz 80-ih. Koji su na zapadu pomalo već zaboravili, da, ili da, potpuno. Samantha da. Fox i Bori M i tako, svašta nešto. Jeste. I dosta su bili otvoreni za te, da kažemo. Pa oni su i ženi. Evo, ja sam živeo najviše u Ukrajini i uopšte taj mentalitet ruskog, beloruskog, ukrajinskog naroda, to je meni sve
jedan mentalitet koji je dosta sličan. Ovaj, i ovo što se dešava, to nije zbog ljudi, to je zbog nečeg drugog. Ovaj, tako da, oni su bili malo i ženi svega. Oni su bili po tom gvozdenom zavisom. Da. Znači, da mi sad, ako vratimo, da napravimo neki recap, i pod carevima se nije živelo ruskim mnogo dobro. Onda je došla ta Prvi svjetski rat, Oktobarska revolucija, pa i tu je bilo Belogardejci, Crvenogardejci, pa onda je počeo Drugi svjetski rat, pa je došao Stalin, mislim, posle Lenjine Stalin, pa posle Stalina su isto došli neki, znači teško se tamo živjelo i tamo, svjetska muzika je tamo mnogo kasnila, ovaj, i oni su željni i gladni muzike. Tako da oni dalje na sve to, znači, ako Bonnie M nije mogao tada da dođe kod njih ili Deep Purple, zato oni sada hoće da dođe. Mislim, hoću da kažem da oni su stvarno željni ovaj, muzike i željni mnogo čega. I znamo onaj koncert Metallike ovaj, koji je bio u Moskvi 91. gde je, kažu, bilo preko milion ljudi. Da je ono, policija tukla sve vreme, da. Pa eto, ja mogu da se pohvalim da 97. godine, kada sam nastupio za 850 godina Moskve, isto kažu da je bio pun Crveni trg i da je to oko milion ljudi, tako da eto, mogu da kažem, tad sam onako... Ti si u stvari naš pevač. Klepio sam jednu dobru cifru ljudi koji smo čuli uživo, znači milion ljudi. Da. Znači, stvarno... Ti si onda rekorder, ja mislim da niko od naših pevača nije pevao pred milion ljudi. Pa ja... Po uspehu, ne mogu da se merim sa mnogim našim pevačima po popularnosti, ali po broju ljudi koji smo uživo videli, mislim da možda šijem, pa možda je skoro sve. Znači, ne bi se sa čolom obarao ruke, što kažu, ali, jer ja sam mnogo pevao na trgovima baš. Da, da. Na manifestacijama, stadionima. Ovo, tako da, ja sam nešto vodio neku grubu računicu da je mene uživo možda videlo oko 7 miliona ljudi. Kao da me, recimo, Srbija cela videla, da kažemo. Da, kao, svaki čovek, svaki jest. Kutak. Da. Tako da time se stvarno ponosim i, ovaj, i to je dobar osjećaj, kad znaš da te mnogo ljudi uživo videlo, a skoro svaki put sam dobio dobar aplauz, ako mogu tako da kažem. Retko mi se desi da nastupim, a da ne dobijem dobar aplauz. Jel, tu kad si bio u tim državama, Rusija, Belorusija, Ukrajina, jel su tu bile neke podele u smislu, ajde da kažemo, je li ima neke razlike između tih ljudi? Jer ja ne mogu da kažem između tih naroda, ali nama to deluje da je sve jedan isti narod. Da, da. Pa mislim, ja sam malo prije rekao da ja ne vidim neku posebnu razliku u mentalitetu. Naravno da svaki narod mora da ima neku razliku i da nije potpuno isto. Ali ovaj mentalitet je dosta približen, po meni, svih tih naroda. Naravno, mnogo toga određuje i to što sam već pričao, da su imali jednu tešku prošlost, su živjeli po teškim režimima, po teškim uslovima. Konkretno mislim da je taj Stalin napravio mnogo zla i danas se zbog Stalinovih nekih dela zamera Rusima, konkretno nešto što je uradio Stalin koji je stvari bio Gruzin ili da kažemo komunista jednostavno. Ali sad to je mnogo široka i teška tema, hoću da kažem naravno da svaki narod koji ima svoj jezik i neke svoje običaje mora da se razlikuje od nekog drugog naroda. Neko će reći da mi kao recimo, a šta, Srbi i Rumuni, pa to je to, kao otprilike, kao, možda nam nošnje podsjećaju, možda i neka, i njihova muzika i naša muzika su u nekim momentima srodne, što će neko reći, a pa to je otprilike isto, pa nije baš isto, ali okej, može da bude i sličnosti. Ja bih samo volao kad bi Srbija malo više svoju tradiciju nekako štitila i promovisala u nekim situacijama. Recimo, na Slovenskom bazaru beloruski narode imaju svoje motive, oni imaju svoje taj folklor, oni imaju stilizovane modne revije gde se provejavaju motivi ti narodni. Znači, običaji razni se kod njih slave, mnogo više nego u Srbiji. Jednostavno, i to provejava kroz nacionalnu televiziju, to provejava kroz... To je uključeno u sve. Znači, to kod nas ne vidi. Bojim se da mnogi Srbi se busaju da su Srbi, a jako malo znaju o svojoj istoriji, jako malo znaju o svojim običajima. Evo, ja prvi, pa mislim da volao bih da znam više. I volao bih da se nekako više držim tih stvari. Ali to se jednostavno kod nas nekako... ne štiti, ne insistira se na tome. A svako treba da kaže
bila je ta neka glumica, neka došla ovde, snimala neki film, kaže, pa Srbi, kaže, oni šta, kaže, oni su pokupili od svih tih naroda s kojima su živjeli, koje prolazi, oni su dosta, kao oni nemaju ništa svoje posebno. E, zato treba da se borimo da to nije tako i da niko tako nešto ne kaže. Jer mislim da mi Srbi ipak imamo, ovaj, što kaže, svoju osobenost, svoj kvalitet i mislim da smo jedan dobar narod, ali, eto, rekao sam, na šta po meni, ja, da sam ja vlast, šta bih ja uradio. Da, da. Inače, da objasnim, ovo je nešto što možda nikad nisam uživo radio. Moj prezime je slovenačko, Žmahir. Moji roditelji su rođeni u Beogradu, majka mi je čista Srpkinja, tata je pola Slovenac, pola nije još naučno dokazano. Tata je bio pola izgleda Slovenaca, pola Čeh, ili baka je bila iz Češke oblasti, su sudetski, tako da ona možda i nešto nemačke krvi. Tako da pomešana jedna krv je kod mene, ali ja sam rođen ovde, moji roditelji su rođeni ovde, tako da se osjećam apsolutno kao Srbin. Postoji priča da neko kaže ti si Jevrin, ja kažem, dobro što mi niste ranije obavestili, da. Da vidim gde je ta čuvena kasa. Ali mnogo bitnije, možda nekad nije ni bitno odakle je čovjek potekao, bitno je šta on misli o sebi, šta on radi i da li on radi na sebi. Tako da, apsolutno, da sam i bilo koje druge religije ili druge nacionalnosti, ja bih svakako to prihvatio i kao nešto potpuno normalno i bio bi možda ponosan. Da, tvoje prezime u stvari jedinstveno, i to je isto jedna vrsta originalnosti. Pitaju me, jer ti to pravo prezime često. I to umeju. Da. Ne, to mi je nadimak, kao. Da. To sam ja smislio, da bude Maher se ž. Ali, kad pogledamo isto sve to, Rusija, Belorusija, Ukrajina i tako dalje, narod koji je stvarno svašta istrpeo, to je neverovatno kroz šta su oni prošli. Mi jesmo prošli kroz satanizaciju, ajde sad i delom, jeli, se i tu dešava to prema nekim narodima, ali kad govorimo ovako kao narod, verovatno da nisu, ako ništa drugo, mi nismo gladovali tako kao oni i nismo imali baš takvu represiju. Pa za njih 100 godina nismo prolazili sigurno. Da, i takvu represiju nismo imali i pod Titom nije bila represija ni približna kao što su oni imali u Sovjetskom savezu i mogućnost da se ipak ode u inostranstvo, ljudi su išli odavde da rade u Nemačku, u Austriju i tako dalje. Ako ništa drugo, mogli su da pobegnu do Trsta da kupe nešto, da kupe farmerke ili nešto. Ne, mi smo živjeli, ja sam na početku emisije rekao, ja mislim smo mi jako dobro živjeli, bar od nekih, bar od 60-ih, jer stvarno ne mogu ja da tvrdim ako se nisam ni rodio tada, ali kažu da je bilo čupavo prvih nekoliko godina posle kraja Drugog svjetskog rata, da su ljudi išli na Goli otok, naravno nije se smelo ništa protiv Tita reći loše, bila je ona informirao, znači kriza, 48. na tu negde, 50. Kad smo mogli kao eventualno da budemo napadnuti od Varšavskog pakta, ko zna, ko ne zna, nek Google, nek čita, ali posle je krenulo sve bolje i bolje. Ja mislim da je već 60. godina kod nas živjelo jako dobro. Mislim da smo uhvatili jedno 20-25 godina gde smo stvarno imali dobar standard, bilo je posla skoro za sve koje je hteo da radi i bilo je opuštenosti. Zato mnogi vole Tita. Ja neću da ga volim ili da ga ne volim. Mislim da je bio jako dobar profesionalac, bar u ovom delu posla. Sad, to što je napravio neke propuste, možda u vezi Kosova i u vezi Vojvodine, i sad to već nisam stručnjak i ne bih da arbitriram šta je to bilo. Ali isto treba možda imati u vidu da je on bio već mato čovjek 70. godina, on je umro sa 88 godina, znači onda možda nije samo on, nego možda i neko ko je bio tu u ekipi. Jer mi ne shvatamo, recimo, ako uzmemo baš američke predsednike, ja sam primetio, svi su relativno vitki, nema nikakav debeljuca među američkim predsednikom. On još je kako se zove, bre? Trump. Trump je bio malo korpulentni. Ovi su svi ko Ken, ono, znaš, Barbika i Ken. Ovi su mi svi samo im promeni boju lica, boju kose, ali svi su onako vitki, relativno visoki, a to su manekeni, ako stoji iza njih, to je potpuno druga priča. Da, i dosta... Ja verujem da su oni samo manekeni. Da, i vidimo da je uopšte... PR-ovi.
da se politika, na primjer, Amerike ne menja, bez obzira ko je predsednik. Ma da, to mislim da je to priča. Sad smo malo agresivni, sad smo malo popustljivi, evo, svi su mislili da će Trumpa da bude agresivan, jer meni se nije dopadao njegov. Naravno da kažu da je period Trumpa bio najmiroljubiviji i najmanje da, se ratovalo. Da, nijedan rat nisu. Da, mislim. Da, prvi put. Nijedan... Da, nijedan novi. Da, kao predsednik nije nijedan rat poveo, što je valjda jedini predsednik od 20. veka američki, koji nije poveo nijedan rat. Da, da. Ovde kod nas, eto, imali smo i tu NATO agresiju i ostalo. Narod taman se malo oporavio od tih ratova i te izbeglice koje su došle ovde, preko milion ljudi iz Krajine, iz Bosne i Hercegovine, i onda smo imali tu NATO agresiju, gde smo opet stradali, ti neki ljudi su dvostruko doživjeli patnju 90-ih, i mnogi su tad rekli, hoće li nas ovi ostaviti na miru, i da su rešili da nas unište i ostalo. Šta je pitanje? Pa, kako ti se čini uopšte, evo sad, postoji određena vremenska distanca, 24 godine su prošle, skoro četvrt veka od tada, da li je to moglo da se izbegne, a da mi ne budemo potpuno, da kažemo, poraženi, odnosno da ne bude neka totalna kapitulacija neophodna da se to izbegne. Jer smo videli šta su nam radili politički u Rambujeu, kako su nas bukvalno terali su nas da odbijemo taj plan da bi mogli da nas napadne. Velike sile gledaju da izmanipulišu. Mi znamo koja je trenutno najveća sila na svetu, to je NATO. Oni imaju već razređene planove u hiljadama primeraka i u hiljadama verzija. Znači, ja bih uporedio to kao velika šuma ili velika džungla. Tu žive sve, razne životinje. Ako si ti zeka, ili si lisica, ili si neka sitnija životinja, ti treba da paziš kad će proći medved ili tigar. Treba, no, bolje da te nema u tom... Mislim, kao, trebaš biti dobro. Znači, tako isto predsednik male zemlje. Treba da bude pametan i da čuva svoj narod. Naprimer, ti i ja sedimo sad u nekom kafiću, naprimer. Seli Saša i Filip i piju neko pivo i opuštaju se. A tu su nam i žene i deca, sticam okolnosti. Dođe Mike Tyson sa tri brata svoja rođena, ja svi su ovako, vjerite, duplo veće od tebe i mene. I oni kažu, ajde Filip i Saša, kao taj sto, hoćemo mi da sednemo, ajde vi čistite sada. I sad ti i ja smo malo popili i pošaljamo mi majka i njegovu braću na ono lepo mesto, razumeš, i šta će se desi sa nama? Bićemo obiveni ti i ja i naša deca, mislim, jer tako, mislim. E, pa tako isto mislim da gospodin Milošević po meni nije 90-ih i bilo pametno to što je on radio. Znači, da li on pomislio da je veliki preporoditelj srpskog naroda, da je pomislio da je u mogućnosti da se ponaša sa celim NATO-om na taj način, apsolutno nije okej to što su oni radili. To nikad nije okej. Znači, oni ti daju nadu, kao ja tebi pričam. Ja ću tebi da pomognem u tom tvom problemu. Posle gledam da ti izmanipulišem i na kraju te ostavim bez ikakve podrške. Znači, to su i sa njim radili oni. Ali on treba da zna da njima se ne sme verovati. I na kraju što se desilo? On je zauzeo taj malo jači po meni stav. Nije hteo da sarađuje sa njima. Na kraju krajeva, ako je baš moralo, ako smem ja da kažem kao običan privatno lice, nisam političar, nisam završio diplomatiju, pa daš mu neku bazu i na tom Kosovu i u Crnoj Gori, okej, pa evo vam vojna baza, ali zato da mi budemo dobri momci i da sačuvamo svoje teritorije i svoj narod od stradanja. Znači, moraš da se dogovaraš, život je pun kompromisa, znači. Tako da, igra je surova uvek, a ti treba da budeš pametan. Kao kad vaspitavaš svoje dete, za život, kažeš mu, sine, ćerko, budi oprezna, pazi šta radiš, čuvaj se da ne nazebeš, čuvaj se da te neko ne napadne, jer tako? Da, i onda kad čovek sad razmišlja, sve to što smo pregurali i ostalo, i evo sad nam ponovo se nudi da potpišemo nešto što u principu je bilo nuđeno i pre te tuče. To je bilo i pre, manipulacija, laž se
plasira, pa najveće svetske sile stalno lažu. Oni rade odvrtne, jezive stvari. Nažalost, sila dobra, ona može da deluje kroz muziku, kroz umetnost, kroz knjige, kroz širenje ljubavi ovako, kroz, možda i kroz crkvu, ali zlo uglavnom naglo menja svet. Ono je to koje može da naredi. Danas će početi rat. Od danas kreće rat, poginuće toliko i toliko ljudi. Tako da na nama koji želimo, koji se borimo za dobro, ako mogu tako da kažem, mi moramo to da radimo polako, konstantno i skromnije. A ovi koji rade to loše, oni će raditi uvek. I zato treba biti pametan i oprezan. Tako kažem. Da, i onda smo prošli taj 5. oktobar. Da li si ti imao neka... Da, ja sam ustao protiv Miloševića, definitivno meni je prekipelo, zato što sam ćutao, recimo, 95. godine, bio sam u fazonu, ne, prvo, kako ti kažem, ja inače ne volim političare, uopšte, to je za mene možda najlošija sorta ljudi koja postoji na ovom svetu. Znači, ja sam, kad je počeo taj naš jugoslovenski građanski rat, ja sam rekao, ok, ajde vidimo šta taj Milošević, šta on to, neću da ga tek tako sklonim, nije mi simpatičan, nešto posebno, ali dobro, a ko mi je simpatičan? Međutim, 95. godine, kako ti kažem, šta je za mene bio glavni onako šamar, znači, pada Krajina, u novostima bloku vesti, na RTS-u slušaš kao, šta se događa s izbeglicama, s ovim ono, i onda krene blok reklama. Dođite u najveću diskoteku na Balkanu, Madonna Požarevac, koji drži njegov sin. Pa ja da sam mu otac, ja bih rekao, sine, dođe vam, pa kad bi mu jednu zidarsku zavalio, kakva diskoteka, pala je Krajina, Srbi su u zbegu, poginuli su ljudi, ostali su bez svojih ognjišta, kakva diskoteka, reklamiranje diskoteke. Mislim da u toj porodici nije moje, mislim, ono, da ja nešto arbitriram i govorim, ali meni je to bilo, znači, strašno. I to je on kod mene završio bilo kakvu mogućnost da je on nešto pozitivno. Tako da, onda, šta ja znam, onda se to, što kaže, 95. se desilo, šta se desilo, pa sam onda malo smirila situacija. Ali 99. sam definitivno bio zreo, da ono, samo sam čekao priliku da, da, učestvovao sam u tome svemu, u propagandi protiv Miloševića i apsolutno smatram da je to bila moja patriotska dužnost. Sad, mi znamo da je Zapad pomogao i tome da se on svrgne. A to sad nema veze sa mojom ličnom odlukom. A da je to dosta toga izrežirano, to mi saznajemo kasnije. Da, i da su možda ti ljudi koji su... Ali neka je on otišao. Naravno, ne mislim da je dobro što je predat u Hag i nije trebalo tamo da mu se sudi uopšte, nego možda ovde... Možda ga ja ne bi ni, ne znam, pogubio ili ne znam što ništa slično uradio, ali dobro što je on otišao svakako. E sad, da li su posle njega došli još gori od njega, to je diskutabilno. Da, jer mnogi ljudi su u stvari pominju sada koji su bili protiv Miloševića i aktivni kao što si ti, da kažu, malte ne da se kaju što su ga, jer kažu kao ovi koji su došli su napravili sve ono što on ne bi uradio, u smislu pljačke, privatizacije i tako dalje, i tako dalje. I onda smo imali ubistvo premijera i svašta nešto. Jeste, ali sadašnji, da kažem, predsednici, oni nemaju više tako, srpskom narodu po meni ne preti takva jedna konkretna opasnost da će ljudi da ginu i da ratuju. Znači, sada, ako je i nešto pogrešno, ta greška nije tako skupa kao što je bilo u to vreme. Jer počeo je građanski rat. Znači, mnogo je, kako da kažem, mnogo je veliki ulog. Jer ljudi idu na ratište i ginu. E, tad je trebalo, znači, Milošević je trebao po meni, mislim, kako da kažem, mnogo teži trenutak gde su neke njegove greške dovele do teških posledica. Eto, ako mogu, ne znam da li sam se dobro izrazio, da li sam dobro objasnio jednostavno. Sada kao, okej, ko je dobar, ko nije dobar, ali bar nije rat. Znači, sad odluka predsednika neka neće uticati toliko na to da će neko da gine. Ako
ako me razumete što hoću da kažem. Ali opet, kad pogledamo, nama su se ti ratovi dešavali, ali mnogi govore da su nam bili nametnuti, da smo ugurani u te ratove. Pa, apsolutno. Pa, i da možda oni da. Mogu i sad da, da to urade na Kosovu, ako žele, na primjer, da malo zamaskiraju ono što se dešava u Ukrajini. Pa, nažalost, ovaj, opasnost uvijek postoji. Zato što, već sam spomenuo, postoje zle sile koje imaju mnogo para i mnogo moći i ti možeš, ako imaš dovoljno novca, ti možeš da napišeš u građanski rat bilo gde u svetu. Samo zavisi koliko to košta. Mislim, ne samo građanski rat, između dve racije možeš da napraviš. Možeš tako da, oni mogu praktično šta god hoće. Samo što, ovaj, samo zavisi koliko to košta. Da, a para imaju koliko žele, a mogu i uvijek i da odštampaju ako im treba još. Pa dobro, para, na to je najveće po meni, najveće zlo, ali ovaj, imaš ti još drugih moćnika. Postoji Kina, postoji Putin, postoji Indija koja nije slaba. Znači, svi ti koji imaju mogućnosti, imaju dosta novca ili tehnike ili želje, mogu da naprave glupost. Kada si živeo u Ukrajini, ti se tamo i zaljubio i dobio si ćerku, je li tako, ovaj, sa Ukrajinkom. Ona je po krvi Ruskinja, Beloruskinja. Dobro, mislim, iz Ukrajine. Ona je sa Krima, ali ona se vodi kao Ukrajinka, sad to morate nju sada da pitate kako se sad izjašnjava. Ali dobro, mislim, pre svega ovoga, dok je Krim bio deo Ukrajine, znači žena je sa prostora tog, znači tada je bila to Ukrajina. Jeste. I ovaj, kako uopšte, ako smemo da pitamo, znači kako je... Eto, ti si tad, nisi ni bio baš onako, da kažemo, klinac kad je sve to bilo u tvom životu i da li to, kao dve slovenske duše koje su se našle ili... Pa ja sam se sad već razveo, možda vremenom. Da, to znamo, zato neću da nešto insistiram na nekoj priči. Tako da ne znam šta bih rekao, ovaj... Preki da, nešto su mi pitali, sam rekao, ja sam srećno razveden čovjek, a ako sarma baš zafali, odem do restorana. Da. Ali htio sam te pitan kako taj spoj, znači, nas i, znači, to je, mnogi kažu, jedna duša, u stvari, slovenska, i to je to. I pa, da. Pazi, ne... Da, ima tog slovenskog duha, ima i među Ukrajincima i Rusima i Belorusima, definitivno. Ja kažem, ima više topline. Ljudi sa zapada su ipak prosjeku hladni. Znači, mada sad postoji, ja sam isto filozof po prirodi, narodi koji nisu mnogo bogati, oni su više upućeni da komuniciraju između sebe. Recimo, Latinska Amerika, koja je siromašan kontinent. Ljudi više komuniciraju, više se druže. Ne mora to da znači sad samo sa Slovenima. A onaj koji ima visok standard, on ima svoju, što kažu, živicu koju potkriše u svom dvorištu. On ima troje kola, četiri plazme, LCD-a. Znači, to je isto neki produkt načina života, kvaliteta života. Opet kažu, ljudi koji su južnije među toplim klimatima, oni su temperamentni, Španci, Italijani, ovo ono. Sad, oni koji su u najvećoj vrućini, oni su ono smoreni, oni isto kao temperamentni, zato što ako mnogo skaču, ima da riknu od vrućine, jel te, u Indiji ili ne znam šta. A ovi Skandinavci opet gore, mislim, ne Skandinavci, koji se verni, oni ipak malo laganije, a mi što smo umereni klimatski pojas ili malo južnije, mi smo temperamentni i više, tako da teško je sad povući paralelo. Ali puno smo mi stradali, puno su stradali ti naši slovenski narodi, bratski, i evo, sad stradaju, nažalost, sami između sebe. Ne, nisu se pokočili narodi, pokočili su se interesi i velike sile. Ali svakako, mogu sam da živim u toj Ukrajini, mogu bi da živim u Rusiji, u Belorusiji, tu bi se osjećao ipak dosta kao da sam ipak svoj. Jezik si sam vladao. A recimo, ako mi nešto kaže, ajde da živiš u Americi, ajde da živiš u Engleskoj, pa ne znam. Živao bih tamo ako stvarno imam neke opasne mogućnosti da se bavim time što volim. Znači, eto, u tom smislu. Naravno, isto sad možemo pričati o Parizu, prelep grad. Mi kaže, ajde, živiš u Parizu na Montmartru. Ja bih rekao, pa znaš, možda bi mogu. Mislim, tako da, ne mogu da tvrdim da arbitriram, ali definitivno, to slovenstvo se osjeća.
i osjeća se neka emocija i nešto što nas vezuje. Naravno, jezici su srodni, brzo se uče, kome nije slon stao na ovo, što kaže, i tako. Eto, ta Ukrajina, vidimo sada da je faktički zemlja u ruševinama, da su se tu sukobili u stvari istok i zapad, da je u stvari po mnogima to samo placdarm, odnosno ono kao idemo da se bijemo tamo, ne znam, u onom dvorištu, i sad to dvorište će da strada, ta trava u tom dvorištu će biti izgažena, dok se drugi tuku koji zapravo ne pripadaju tom dvorištu, ali ono će najviše da strada u svemu tome. Da li ti gledaš na to tako, kao na stvari sudar istoka i zapada, a ne sukob Rusije i Ukrajine, a zapad tu samo kao malo drži leđe Ukrajine, ili puno? Jako je teško odgovoriti na to pitanje, nego ne znam, mi se osušilo, grlo sam trebate. Jako je teško objasniti i naći prave reči. Jednostavno, ovo nije sukob ukrajinskog naroda i ruskog naroda. Samo ću početi tako što ću reći da su Srbi u istoriji mnogo puta stradali zbog loših odluka naših vladara ili političara. Da li bilo takvih situacija? Bilo je situacija da su Srbi proglašeni genocidnim narodom. Znači, zbog loših odluka nekih naših vladara. Pričamo i o 18. veku, možda pričamo i o 13. veku. Znači, da li to znači da je srpski narod loš? Apsolutno ne. Znači, svako ko meni kaže da je ukrajinski narod fašistički narod, taj čovek stvarno ne zna šta priča. Znači, ne postoji po defoltu ni jedan loš narod na ovom svetu, niti postoji genocidni narod i jedan na ovom svetu. Može neka nacija da ti nije toliko simpatična, ali ti nemaš prava da ni jedan narod nazivaš genocidnim. Tako da, apsolutno, ovo je režija. Znači, znamo ko je najbolji reditelj na svetu. NATO je najveći reditelj loših stvari. Rat je izazvan. Znači, druga strana je po meni isto neadekvatno odreagovala. Apsolutno, uopšte neka priča o strateškim interesima mene kao humanistu ne zanima. Kogod povede rat ili zbog interesa gde su mi rakete, gde su mi tenkovi, sad ću ja da budem slabiji, a on će da bude jači, to nije priča za mene. Ja ne opravdavam ni jedan rat, tako ne opravdavam ni ovaj rat, a činjenica je da su i Srbi, ponavljam, mnogo puta ubijani i stradali zbog loše odluke, znači, naših vladara. Tako sada strada ukrajinski narod. Nekoliko mojih drugara je već poginulo. Poginulo je par drugara koji su na drugoj strani, koji su iz Donjecka, Luganska. Znači, za mene ovo je jedna velika tragedija. Samo to mogu da kažem. I dok se ne dogovore glavonje, to neće prestati. Da li misliš da će svet biti isti uopšte posle ovog? I da li može ikad više da se vrati na staro? Jer, evo, vidimo da Rusija govori da će skroz da okrene leđe Evropi, da će da se okrene Aziji i da je sa Evropom završila. S druge strane, Evropa govori, kad kažem Evropa, mislim Evropska unija, govori da će da podigne iz pepela Ukrajinu, kakva god ona bila posle svega ovoga i šta god ostalo od nje, da će ta ista Ukrajina postati gore od Poljske u odnosu prema Rusiji, u smislu negativnog tog nekog političkog odnosa. I kako tu pomirenje može da bude? To će trebati vekovi da se ljudi ponovno... Ja, nažalost, ne mogu uopšte da odgovorim na ovo pitanje, zato što ne mogu da znam. Ja ipak ne... Gledamo kod nas i dan danas se desi nekom da ode u Hrvatsku na more i da mu išaraju, da mu nešto urade na kolima i tako dalje. Videli smo one vaterpoliste koji su skakali u more, tamo su ih bacali i ostalo. Pa kao što je napravljeno zlo između našeg naroda i, da kažem, hrvatskog naroda, koje, nadam se, popušta, jer ja imam hrvatske prijatelje. Znači, to je ono što ne rade narodi. To rade, već sam pričao ko... A što se tiče ishoda svega ovoga, ja stvarno ne znam, ali ja samo znam da se zlo dešava stalno. I ono, mnogi ne znaju za genocid nad jermenskim narodom, gde su Turci ubili oko milion jermena početkom prošlog veka,
Znači, o tome se nešto mnogo ne priča. To se, znači, tako da zlo se uvek dešavalo. Vijetnamski rat, Afganistanski rat. I tome nema kraja. Tako da, ovo za mene nije ni prvi, ni poslednji put. Kad se ovo stiša, počne nešto drugo, nešto treće, nešto peto. Mislim, po meni je ovo što se desilo u Siriji, možda još gore nego što se desilo u Ukrajini. Oni koliko su oni već 10 godina u stanju, tri strane između sebe. Što je najveći fazon, ja imam prijatelja Kurda, koji je Sirijac, inače po državljanstvu, koji između ostalog nije protiv Asada, na primer, ali nebitno, on je divan čovek. S njim se združi 3 godine u Nemačkoj. Znači, koji ima 3 divne ćerke, jedna divna porodica, porodično smo se družili, dolazili na večere ručkove. Eto, ima to zadovoljstvo da mogu da kažem da je jedan od mojih prijatelja Kurd iz Sirije. Znači, koji želi svoju državu, ali opet nije opljuo Asada, ono, skroz, ok, bolji nego ovi drugi, na primjer, kaže. Tako da, sad je bio zemljotres, ja sam ga zvao da vidim da li je sve u redu, hvala Bogu, niko od njih nije stradao. Tako da, interesantno je, ali mi sad pričamo samo o Ukrajini. To je veliko zlo. A šta je u Siriji već 10 godina? Ajde, još ove zemljotres, sad mogu da zamislim. Tako da, nema nekog posebnog odgovora, istorija se ponavlja, ponavljaju se dobre stvari, a češće se ponavljaju loše stvari, tako da vidjet ćemo šta će imperialisti da skuvaju sledeće. Pomenuli smo Hrvatsku, pomenuli smo Eurosong, da li si čuo pesmu Lete 3? Čuo sam i ništa nisam ukapirao. Mada sa konstruktivnom pesmom mi se slično desilo, kad sam prvi put čuo, tek na kraju sam čuo one par rečenica onih ključnih i to mi se dopalo. Muzički mi je bilo, a posle što sam više slušao, više mi se dopadala pesma i sad u ovom trenutku smatram konstruktivna pesma sjajna, apsolutno, što mnogi muzičari sa mnom ne dele mišljenje i onda imam nekad kao, pa kako to može se sviđati? Pa sviđa mi se. Pa ne razumete zašto mi se sviđa. Pustite sad, da li je neko odsvirao najbolji gitarski soli, da li je neko izvukao visoko C. Mislim, ne pričamo o tom, pričamo o nečemu drugom. Tako da, Let 3, ovaj video sam to, ali to je neko poruka politička, nisam iskreno ni stigao da se udubim, ali nemoj, muzički mi se ne sviđa. Možda je iza toga nešto bitnije od muzike, ali dobro. Da, videli smo i scenski nastup. Evo, objasni mi ti, ako si shvatio. Pa insinuira se po meni da su oni neki... Ovo je podsjeća na Hitlera, ovo je podsjeća kao navodno negde na Putina. Da, ima neke rakete, drži kao pa će. Da, onda kažu, da, mamaš č... kao to rusko slovo, ko u stvari šć, nije šć, nego šć. Ne znam, mislim. Ali, da li uopšte, eto, i ako se plasiraš na Euroviziju, odnosno, mi tako zovemo tu stvari Eurosong, da li, na primer, neko ima šta tu da traži ako ne nosi političku poruku? No, zašto da ne? Konstrukta je imala poruku koja se ne tiče politike. Konstrukta je imala jednu sociološku poruku. Ljudi, budite, ozdravite iznutra, mislim, ono, bavite se zdravim telom, a duh vam je otišao bez traga, znači, ono, zombirani ste u duši. To je njena poruka i to je okej, to nema veze s politikom. To ima veze s... Dobro, možemo svemu da nađemo sad temu da pričamo, znaš, da je kao ta... Uništavanje porodičnih vrednosti koje ide, navodno, od Zapada, ono, mislim, društvene mreže, odakle je krenulo, pa odande je uglavnom krenulo, što se tiče tehnološki gledano, da. To je sad posebna tema, o tome ćemo, snimamo još jednu emisiju sledeću. Da. Ako budeš raspoložen. Naravno. Hteo bih za kraj još da te pitam, da li bi imao neku poruku da pošalješ ljudima, pošto, eto, kod nas se može i to, što kažu, slobodno izražavanje. Pa ja sam uvijek ljudima mogu da poželim jednostavno sreću, da budu svoji, da misle svojom glavom, sam uvijek govorio, i da ima ljudi koje vole i koje vole njih. Znači, to je osnova po meni sreće, i da rade to što vole, i to, na kraju, da misle svojom glavom. Tako da, eto, to je moja poruka bilo kom čoveku, pa i samom sebi. Koji mogu da... Eto. Da, i svakako da kažemo ljudima još jednom za Euroviziju, za ovaj naš izbor,
Znači, tvoja pesma, čujemo se sutra, neka je pogledaju, ima je na YouTube-u. Jeste, će biti uživo kad bude pesma. Pesma nema veze sa politikom nikakve. Da. To je jedna simpatična, vesela pesma koja govori o jednoj nezavisnoj, jakoj devojci koja živi svoj život na svoj način, ne robuje nekim zadacima iz svoje okoline, apsolutno je autentična i hrabra i jaka. A kad će biti neki novi materijal od tebe, kompletniji? Pa evo, nešto se dešava, to je ova pesma, bit će, nadam se, možda još jedna na jesen ili za godinu dana, ali nigde ne žurim. Sada je to mnogo pretenciozno, izdavanje celog albuma. Sad ide pesma po pesmu. Treba skupiti 10 pesama, to sve košta, tu ima posla oko aranžmana, i sad izdaš album, a može realno da ispromovišeš samo 2 pesme, na primjer. I onda koja je svrha. Tako da nigde ne žurim ovim godinama pogotovo. Polako. Želimo ti puno sreće na svim poljima i naravno da ti ovo sad što smo se vidjeli, ispričali, bude jedan dobar onako šlagvord za neke dalje nastupe i promocije i da uživam u tvojim svirkama. Evo, ti si mi jednu već pomenuo i bit će sigurno toga još ove godine. Nadamo se da će biti sve u redu, da će biti svirke. Biće svirke, ja se nadam. Da. Hvala, Aleksandre, puno za poziv i tu smo. Da, hvala tebi, hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info, prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.